Здравствуйте, мои уважаемые зрители. На дворе у нас 5 апреля, традиционный обзор событий на фронтах украинской войны. Сегодня мы с вами его начнем с Часовьярского направления, где вчера происходили основные события. Наши войска после несколькодневной подготовки огневой, работала авиация плотно, работала артиллерия, пошли на штурм восточной части города Часовьяр, так называемый микрорайон «Канал». И вчера смогли, по данным противника, в том числе противник подтвердил это все, наши смогли закрепиться на самых крайних восточных окраинах этого микрорайона. И далее целую ночь, сегодня прямо с утра, наши ВКС и артиллерия продолжают утюжить этот микрорайон. Параллельно с этим наши войска со стороны Ивановска пытаются обойти позиции противника западнее этого населенного пункта и, заняв этот район, обеспечить левый фланг наступления. Одновременно с этим наши войска продолжают пытаться продавливать или, по крайней мере, изображать, что пытаются продавливать оборону противника еще севернее Богдановки, но здесь пока продвижения никакого не было. Тем не менее, на двух участках, западнее Ивановска и в районе восточных окраин Часового Яра, очень важные изменения. Принципиально важное, что говорит о том, что наши вооруженные силы приступили к штурму Часового Яра, о котором долго и упорно все говорили, как о скорой будущей операции. Пожелаем нашим ребятам успехов. Сегодня тоже стоит ожидать здесь новостей с линии фронта, потому что, повторюсь, с утра идут очень интенсивные бои. Очень мощно работает авиация, артиллерия. Очень надеюсь на хорошие новости с этого участка. Вторым важным участком продолжает быть Авдеевский участок. Здесь наши войска продолжают пытаться занимать, после удачного прохода в западную часть Бердичей, пытаются взять под контроль весь этот населенный пункт. Противник, бросая резервы, отчаянно пытается им это помешать. Тем не менее, за вчера наши войска сумели установить контроль еще над одним опорником противника в этом районе. И также продолжаются бои за Семеновку, второго ключевого звена обороны противника на этом участке. Если мы сможем прорвать эту оборону окончательно, а пока все идет именно к этому, противник неминуемо придет к решению отступлению в район Очеретина, где у противника, повторюсь еще раз, основная позиция. Если мы ее прорвем, то у противника здесь начнутся очень большие проблемы. Ну, я очень надеюсь, что рано или поздно все именно так и случится. Между тем, еще упорные бои идут в районе Уманского. Наши войска начинают работать, авиация и артиллерия, по последней линии обороны на этом участке до Карловки, которая прикрывает рокадную трассу снабжения между Нетайлово и Уманским. И таким образом начинаются бои за эту линию обороны противника. Противник подтверждает наше движение вперед. Тем не менее, пока говорить о том, что мы прорвали эту оборону, рано. Также чуть южнее, в районе Красногоровки, продолжаются бои. Здесь наши войска пытаются пройти как южнее населенного пункта, так и севернее. Идут бои за Первомайское, за Георгиевку, в районе населенного пункта Невельское. Но пока вчера, по крайней мере, серьезных продвижений на этом участке не отмечено. Южнее Новомихайловка тоже без особых изменений. Наши войска местами частично улучшают свои позиции севернее либо южнее Новомихайловки, но в самой западной части Новомихайловки, которая пока осталась за противником, здесь пока продвижений нет. Есть небольшие продвижения западнее. Это район Старомайорского. Здесь наши войска взяли один опорный пункт противника и пытаются выбить противника с высот вокруг села, чтобы таким образом обеспечить освобождение этого населенного пункта, а также соседнего урожайного. Чтобы таким образом лишить противника тех немногочисленных успехов, которых он сумел добиться в результате прошлогоднего летнего контрнаступа. То же самое происходит на Запорожском участке. Это район Вербового Рободина. Здесь также наши войска ежедневно стараются улучшать свои тактические позиции. Ну, повторю, я, как и раньше, считаю это направление тупиковым. И, как говорится, понять упорности нашего командования, пробивать здесь оборону противника, как и раньше, не могу. Также очень важные бои происходят на северском участке фронта, где наши воины 106-й воздушно-десантной Тульской дивизии продолжают успешно решать наступательные задачи по направлению от Веселого к населенному пункту Выемки. Второй день подряд идут успешные наступательные действия, очередной опорник противника взят, и наши войска серьезно углубились в оборону противника. Причем, что самое важное, именно в оборону на высотах, что в конечном итоге должно привести к серьезному движению вперед и оттягиванию всего фронта противника дальше на север, ближе к городу Северску. Также есть хорошие новости с северного направления, это Лиманское.
направлении наши войска вчера зашли на окраины населенного пункта Терны. Продолжаются бои, противник контратакой пытается их оттуда выбить, но в целом ситуация именно такова. И еще наши войска активизировались чуть севернее, на фронте между Купянском и Сватово, но пока новостей о том, что мы продвинулись дальше здесь, позавчера, напомню, наши ребята взяли пару опорных пунктов, но пока других движений здесь не отмечено. Вот это примерно то основное, что происходило на линии боевого соприкосновения. Параллельно с этим наши ВКС ежедневно пытаются наносить удары по энергоструктуре противника. Например, сутки назад наши войска атаковали Приднепровскую ТЭЦ, еще раз Среднеднепровскую ГЭС, и противник вновь вынужден был вчера ввести ограничения по энергоснабжению в восточной части Украины в 7 ее областях. Ну а утром сегодня пришла новость о том, что в результате многочисленных постоянных ударов российских ВКС по Харькову и его окрестностям Гауляйтер принял решение остановить харьковский метрополитен, а это была его священная корова, его держали до конца, что говорит о том, что ситуация с энергоснабжением Харькова стремительно ухудшается. Постепенно население начинает его покидать, предчувствуя, что скоро в этом районе могут развернуться очень серьезные бои. Вот теперь точно все, что я хотел сказать в данном выпуске. Poštovani gledalci, dobro večer, ja sam Jovan Romanić, ovo su aktuelnosti. Evo, čuli smo Jurija Podoljaka kakvo je stanje na liniji fronta, kako izgleda cela linija fronta, gde je najaktivnije, gde su najveća dejstva i možda ste zapazili da se najveće borbe vode u pravcu Časovog jara, odnosno da je ruska vojska došla u predrađe Časovog jara. To je zanimljiv teren jer se s druge strane se nalazi šuma, tako da je Ukrajincima onemogućeno korišćenje dronova, što Rusima omogućava lakši prilazak tom delu terena i ulazak u blisku borbu. Ali komentarisat ćemo to sa gostima u studiju. Što se tiče mape i linije fronta, pukovnik Aleksandar Mihajlović, dobro večer gospodine pukovniče. Kada pričamo o liniji fronta, cela je linija fronta aktivna. Rusi to, kako kažu, grizu pomalo, ali kako vama to deluje, kako vama izgleda, šta bi možda izdvojili? Jeste aktivna na čitavoj dužini fronta, međutim, te aktivnosti su različite. Na ogromnoj većini prostora se vrše određena manja taktička pomeranja, poboljšanje položaja. Negde ti je mnogo bolje da zauzmeš položaj zato što imaš bolju preglednost, bolju zaštitu, veću mogućnost da, ako treba, menjaš položaj, da ti prikriven pravac kretanja i u dolasku i odlasku ako treba. Međutim, ono gde se vode prave bitke i ne bez razloga, to je upravo ovo što je rečeno. Časov jar, znači sve oko ispred Avdijevke i Petrovskoje. Dakle, to su izuzetno, Prvomajskoje, to su sada izuzetno bitni objekti, pravci, zbog čega? Radili su na utvrđivanju svih tih manjih mesta, za razliku od Surovikina koje je napravio linije sa saobraćajnicama, rovovima, skloništima i tako dalje, i za municiju, ljudi i ostalo, oni su ovdje utvrđivali mesta. Koristili su podrume, firme, raznorazne kanale, pravili su kanale. Imaju sakriveno mnogo toga ispod zemlje, dakle zaštićeno od udara. I nije lako ulaziti u ta mesta, posebno u ovakva vremena kada ti je kanalisano da ideš putevima. Kada je sve to suvo, kada je to široko, to je neka druga priča. Međutim, u ovo vreme sada to je jako, jako bitno. I oni koji razmišljaju da će sada posla Avdijevke, koja je bila jedan od ključova, nije to jedini ključ, ima ih više, da krenu, ne znam, prema Harkovu, da krenu prema Dnjepropetrovsku, da krenu maltene sutra i na Kijev, to je velika greška. Do ove linije što se vidi zatamljeno, to ste prisjedinjene oblasti. Vidite koliko toga prostora ostalo još da nije pod kontrolom Ruske federacije. Dakle, dok se to ne očisti, neće da se ide dalje. Ali, zašto je ovaj deo prostora zanimljiv? To je u stvari sve pod linijom odbrane njihove sada, u kojoj je bila uključena i Avdijevka. Sljedeća gde će se lomiti velika koplja, to su Kramatorsk-Slavljanska. Kada se izađe na ovu liniju, neće opet biti Harkov u prvom planu. Sada će mnogi biti iznenađeni kada kažemo da će to biti Dnjepar. Zašto? Zašto Dnjepar? Neće da se ide na Harkov. Zašto na Harkov? Čiji je Harkov? Koji ljudi tamo žive? Rusi. Oni žele da se krene na Harkov. Zašto je došlo do sukoba između Zalužnog i njegovog vrhovnog komandanta Zelenskog? Zato što je on hteo da se ide prema Harkovu, a on da se ide prema Krimu, preko Hersona, prema Krimu.
i tu su došli do razmimoilaženja. Zašto je ovaj hteo da ide na Harkov? On je hteo da pretvori Harkov u Bahmut, u Mariupolj. Pre neki dan su tamo došli Azovci. Znači, oni su se feniksirali, popunili i došli su u Harkov. Zašto u Harkov? Zašto ne Avdijevku? Zašto ne ovdje da se vode bitke? Baš zato da izazovu reakciju Rusije i da se taj grad gde žive Rusije uništi. To ni neće. Međutim, Dnjepropetrovsk ili Dnjepar, bolje rečeno grad, kontroliše, pa je se kompletni Dnjepar i prema dalje Kijevu i dole prema Hersonu. Ovo je po 90 stepeni skoro. Sve mostobrane i mostove na tim rekama kontroliše. Šta se sada ovde događa? Prvo, menjaju taktiku. Prilagođavaju je maltene dnevnim potrebama. Ajde da pohvalimo prvo, recimo, ukrajinsku vojsku. Šta su oni sad uradili? Oni su aktivirali dežurstvo, operativno dežurstvo i taktičko dežurstvo osmatračko sa dronovima. Imaju najsavremenije kamere i realne informacije u realnom vremenu šalju. Čije vide pokret, a osmatruju gde se vrše neka pomeranja vojske, makar bilo par vojnika, ne idu na njih, gledaju zašto oni tu vrše neka pomeranja. Ako hoće tank, ako hoće oklopni transporter, ako hoće neko zanimljivo sredstvo, oni su spremni. Čim su krenuli, recimo neki dan su uspešno uništili jednu izviđačku patrolu rusku. Dakle, ona je krenula sa oklopnim transporterom preko jednog brisanog prostora i došla je do mesta gde treba da se iskrcaju to odelenje izviđačko, da se vrati. Međutim, oni su uočili. Čim se okrenulo vozilo, napali su taj transport, uništili ga. Znamo o čemu govorite, ali evo kada baš taj primjer o kome ste rekli, jedni analitičari, video sam tu analizu, govore da je to bila priprema za ovo što se desilo na Časov jar. Ako možemo da imamo mapu Časov jara, da je to bila priprema, pošto je ista akcija sada urađena u Časovom jaru, gde su kolona transportnih vozila ruskih uspela od Ivanovskoja da dođe do Časov jara, uspješno se iskrca, rasporedi trupe po šumi i dođe u samo predvrće. Oni su ovamo vršili nasilno izviđanje. Dakle, nisu mogli da idu sa tom patrolom izviđačkom preko otvorenog, brisanog prostora, nego su išli nasilno. Po cenu da to vozilo bude uočeno. Nije bilo dovoljno vremena da se vrati, jer su oni bili spremni, znači nisu gubili vreme u pripremi, oni su već bili u vazduhu sa dronom. I drugi dron je išao iza toga da unište ljude koji su već tada ležali. E sada, šta je dobro kod ruske vojske taktici u gradovima? Dakle, oni su uočili da imaju dobro organizovanu službu dronovskog osmatranja, pa su povlačili tenkove ili povuku tenkove na negdje signu gde su zaštićeni od vizualnog pogleda. Imaju sve osmatrače, imaju svoje dronove. Kada uoče zanimljiv cilj, ti tenkovi u do minute izlaze na položaj odakle mogu da dejstvuju i odmah se izlače nazad. Dakle, to su oni sada preduzeli u tim nekim taktičkim izletanjima i stupanjima. A u samom gradu, jednom i drugom, malom, trećem, petom, spajaju ulice. Šta to znači? Spajaju zgrade ulici. Pregrađuju ulici. Je li to možemo da očekujemo sada u Časov jaru? Isto. Ali za Časov jar je sada to zakašnjeno, osim za ovaj deo dalje prema zapadu. A šta će ovde da bude? Šta ovde vidite? Znači, ovaj deo, malte ne do polovine, će biti tako kako će biti. Znači, ili ulične borbe, ili dejstvom artiljerije. Tu se pripremaju ove sad nove bombe FAB 3000. Sa već 1500 imaju traume. One već stvaraju traume. Podnosili su FAB 500, ali već 1500 ne mogu da podnesu. I to je za njih katastrofa. 3000, to je već unapred predaja. Ali druga polovina Časovog jara pripremaju to. Dakle, zatvaraju ulice, kombinacija prepreka. Blok, pesak u džakovima, zemlja, drvo. Dakle, sprečavaju mnogo toga da prođe, osim neki izuzetno kumulativna neka sredstva. Kada pričamo o Časovom jaru, da pogledamo kako se stanovnici Časovog jara u suštini raduju Rusima, pa nastavljamo priču. Ždune vse zbježali. Vse u tuga ujehali. Ostali se stojki. Alavijane soldatike. Evo vidimo da oni, ono što smo pričali za Harkov, to vidimo sada i u Časovog jara, stanovnici tih mesta u suštini iščekuju rusku vojsku. Zato sam vas pitao kakva dejstva sada možemo da očekujemo u Časovog jara, pošto vidimo da tu i dalje ima nekog stanovništva, ima civila.
Samo precizna dejstva po vojnim ciljevima. Dakle, isključivo to. I zato nema, pazite, 10.500 žrtava za treća godina u civilnih žrtava. Treća godina rat. A mesečno se u Gazi toliko ubije civila. Ali kada pričamo, to je bio Časov jar. Ipak malo veće mesto. Ovde vidimo drugu mapu. Od Avdejevke pravac, Berdiči, Orlovka, Tonjenkoje. Mesta koja su oslobođena. Kakva dejstva možemo tu da očekujemo, pošto sada jedan pravac je poprilično, da kažemo, čist, nema mesta do poprilično daleko? Pa svi, do ove linije što smo malo pre napomenuli, Slavijans, Kramatovs, tako dalje. Dakle, ovdje su snage već u dodiru. Dakle, posebno mesto, one su u dodiru. I tu sad nekih težih bombardovanja, jačih dejstava sa jačim vatrama je prosto nemoguće. Ima da biješ i po svojima. Dakle, strogo pred, zato ide sporo. Dakle, ide sporo. Kada se oči cilj, kada je siguran cilj, kada je isplativ, racionalno potrebiti to što može da ga uništi, onda se na to ide. Ali se ide na malte ne 99% uspeha. Ne ide se da se ne uspe. E sada, ova linija koja je prema Harkovu, ta će biti najkasnije aktivirana za nešto krupnije i jače. Rekao sam, prema Dnjepru će biti, kad se završi sa ovim oblastima čišćenja, neće da se ide izvan ovih oblasti, ona mapa se vidi, malo pre smo imali. Međutim, ovo sada su borbe svakodnevne za mala pomeranja. I to su nekada za dan, metar se pomeraju. Da, evo ovde vidimo jedno od mesta za koje se već dugo vode borbe, Rabotino, pokušaj ukrajinske kontraofanzive. Tako je. Ono što je kod ovog mesta zanimljivo, da ruska vojska ne zatvara ni Rabotino, ni Verbovo, već pokušava da ostavi taj prostor Ukrajincima. Zašto? Pa, iz dva razloga. Dok imaju prostor gde mogu da dolaze, da ojačavaju odbranu, oni neće da idu dalje. Zašto? Pa dovodi ih. Ja imam jedan primjer, sam govorio ranije, pokretna traka, a sad imam jedan drugi. Kada idemo i želimo da se šišamo, da li gledamo da li je brica negde na ulici pa da nas šiše, da li brica ide ulicom da šiša? Ne. Mi idemo na šišanje kod njega u salon. Tako na šišanje dolaze ovi sa svojim trupama. Sve dotle, dok dolaze, on ih neće uništavati. Rabotino će ostati ovako otvoreno? Ostaće dok dolaze. Čim prestanu, onda će da se pomeraju. A zašto oni grizu toliko? Pazite, ovdje su oni uklinjeni. Ovo mora da se izravna. Dakle, to mora da se izravna. Sve dok dolaze, znači oni dolaze prvo odatle, nema ih više odavde, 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 ko? Doći na kraju iz Kijeva. Dok dolaze sami, oni su ovdje utvrđeni, oni su ovdje ukopani na poznatom terenu, imaju postavljene vatrene položaje i artiljerije i tenkove i svega. Tenkovi će tek da dođu do izražaja. Dakle, mnogi pocenjuju, omalovažavaju tenkove. Bez njih se ne može. Ne može da se nigde napreduje, posebno nešto ozbiljnije dalje bez tenkova. Dalje, ovo je zaista zanimljivo o Rabotinu i pomalo nevjerojatno. Između Rabotina i Orehova nalazi se pa jedna visoravan, možemo slobodno da kažemo, to je mala razlika u visini, ali svaki prelazak ukrajinskih trupa preko te linije je vidljiv Rusima, prelazak ukrajinskih trupa, vidljiv Rusima, međutim, Ukrajinci i dalje nastavljaju, bez obzira što su laka meta. Pa bez obzira, ali ovi do negde puštaju dok ne dođu u domet artiljerije koja je tu. Jer nije to, to nije baš mali razmak za svaku artiljeriju. Prema tome, dok dolaze tu gde je sve kodirano, gde nema civila više, dakle, njima je bitno da nema civila. Da. Dakle, to je prvo o čemu vode računa. Kada pričamo o dolasku, vidimo kako prolaze ukrajinski vojnici koji dolaze. Međutim, na deo gde dolaze ruski vojnici, pogledajte šta rade Ukrajinci, oni koji mogu to da urade. Da imamo prilog. Sa nama su još u studiju i Milan Vilić, analitičar. Dobroveče. I Slobodan Dimitrijević, Srpsko-ruski pokret. Dobroveče. Videli smo kako se Ukrajinci predaju belom zastavom kada dođu u priliku da to urade. Naravno, ruski vojnik mora da vidi ovoga koji se predaje. Međutim, ono što Ukrajinci ne vide, to je dejstvo artiljerije, pa nije ni čudo što dolaze do ovakve predaje. Thank you.
Осколочно-фугасный заряд фугасной, шкала тысячных. Прицел 482, меньше 3, 34, 0. Работали сегодня по движущей технике ВВТ «Тигр» и работали по блокпостам, где стоит пехота вражеская. Она очень маневренная, она по грунту, во-первых, может передвигаться, также по асфальту, четко стреляет в цель, быстро наводится, есть все для того, чтобы быстро и четко отработать. Господин Дмитриевич, видели смо действо русской артиллерии, конкретно систем Акация у ovom prilogu. Videli smo i Ukrajince koji se predaju u posljednje vreme sve više ako dođu u priliku i ako dođu u mogućnost da to urade. Potpuno logično. Ljudi pokušavaju u ovom beznadežnom ratu i po njih unapred izgubljenom da spasavaju sebi život. Sada prethodna analiza cenjenog kolege upravo Aleksandra je bila takva da ona sama po sebi ukazuje na to da su ti ljudi žrtvovani. Upravo kada je govorio o potrebi njihovoj da priđu i da se zadržavaju na prostoru na kome nesumnjivo ginu i gde je prosto jasno da gube živote u neverovatnom broju, šta možete zaključiti? Jedino što se da zaključiti je da oni tu dolaze pod komando. Ovi koji su kreirali ovaj rat, njima definitivno nije bitno to koliko će Ukrajinaca izgubiti život. I čak mogu da kažem sad, da napravim jednu konstataciju, da njima i ne odgovara da se Ukrajina poruši do temelja. Naravno, potpuno se slažem sa time da treba rušiti ruske gradove naseljene većinski ruskim življem i življem koji je potpuno opredeljen da to bude Rusija, da se na tom prostoru ne pravi nekakva nova država, nova Ukrajina i tako dalje. Njih da, ali kao što smo, nažalost, i mi imali u našoj istoriji dešavanja da smo rušili, naša vojska je, nažalost, rušila srpske gradove, znači Vukovar i Sarajevo. Znači, možda silom prilika da se navraćam sada i da to analiziram, ali ovde je ta potreba i želja da se tako nešto dešava potpuno jasno. Ti ljudi koji su na frontu, oni nemaju mogućnost izbora. Jedino što mogu da urade u poslednjem trenutku kada je potpuno jasno da gube život, a pričali smo i ranije da su tu poslati, da su ucenjeni, da na neki način možda njihove porodice, bliski ljudi, taoci i tako dalje i na kraju krajeva i oni sami svesni toga da su žrtvovani i da moraju da budu tu, šta im drugo preostaje nego da se predaju. Da, kao što smo rekli, ako imaju ikakvu priliku i ako dođu mogućnost da se predaju, u poslednje vreme zaista ono što je vidljivo na terenu jeste učinak i dejstvo dronova koji su sa ruske strane svakim danom sve savršeni i sve uspešni. За каждую уничтоженную технику получаем премии на весь расчет. Вот за уничтоженную технику в районе 2 недель нам пришла премия. Это для них стало очень тяжелой задачей сейчас проводить ротацию. Даже у нас увеличились дальности полетов, мы работаем на большом расстоянии, поэтому они даже к себе в тыл заехать нормально не могут. Мы срываем их передвижение. Ведется наблюдение 24 часа в сутки, и когда техника, ну любая техника, выезжает в зону нашей досягаемости, мы включаемся в работу. Видели мы ovog vojnika, как каже, да су дронови сваким даном све савршенији, да је домет све већи. Користе се, наравно, за извиђање, користе се за самостални акције, али и било које дејство, велико дејство, комбиновано дејство, не може више проћи без дронова. Они служе буквално у сваком роду. Эксклюзивные кадры, в том числе с нашего дрона, дерзкая операция. Тульские десантники заняли критически важную высоту. Кадры реального боя в репортаже Алексея Кручинина.
Смелость и мастерство наших десантников всем известны, но парни не перестают удивлять. Вот кадры недавнего штурма взводного опорного пункта ВСУ в районе села Веселое бойцами 106-й Тульской дивизии ВДВ. К длинной траншее в упор подлетают две боевые машины десанта, БМД-2, и на ходу поливают украинские окопы убойными скорострельными пушками. Под огневым прикрытием на позиции врага мгновенно заскакивает штурмовая группа. Приехали на точку не более 10 секунд на выгрузку самого десанта и их боезапаса, и все, начали уезжать. Предельно рискованный бросок. Быстрые и маневренные БМД-2 не отличаются при этом суперпрочной броней, и ВСУшники могли просто-напросто сжечь их, ударив из окопа прямой наводкой, что они и попытались сделать. Непосредственно вот мой механик-водитель, старший механик-водитель, в нас летел ПТУР, он его вовремя заметил, слава богу, он не долетел. Штурмовики продвигаются по траншее, противники сближаются. Но после того, как первый десантник бросает гранату, ВСУшники резко разворачиваются и бегут на край опорного пункта. Видимо, туда, где у них основные пехотные орудия. Наши продолжают наступать под огнем противника. На помощь приходят операторы беспилотников, разбивая огневую точку ВСУ дроном «Камикадзе». Опорник взят, но рядом в роще еще один, и его штурмуют уже под прикрытием танка Т-80. Экипаж подлетает прямо к лесной опушке. Удары 125-миллиметровых снарядов в упор обычно парализуют даже стойкого врага. Самая подходящая и в то же время самая опасная работа для танкистов. Ощущение, да, адреналин. Очень большой выплеск адреналина. Ну и самое главное, чтобы не заигрываться так. Десант врывается в рощу добивать ошеломленного врага и закрепляться на новых позициях. Камера нашего коптера тем временем следит за бронегруппой, которая отходит под мощным вражеским огнем. Тут и артиллерия, в том числе, судя по прилетам, реактивная, и дроны «Камикадзе». Командир танка с позывным «Бумеранг» успел закрыть люк за 10 секунд до того, как рядом взорвался дрон «Камикадзе» со снарядом, начиненным шрапнелью. Вот этот момент на видео с дрона. Примерно подлетел в районе мангала. И ударился об мангал. Естественно, взрыв произошел, и шарики, как называемые подшипники, полетели уже в Тримпекса. Тульские десантники взяли важные позиции, которые, нависая над селом, позволяли ВСУ контролировать окрестности. Экипажи, обеспечившие быструю высадку десанта и огневое прикрытие, представлены к госнаградам. Кроме поддержки штурмовиков, работы на короткой дистанции, у танкистов много других задач. Никто не отменяет стрельбу по плановым целям с закрытых огневых позиций. Не ведется такая стрельба, как правило, в темное время суток. Выстрел! Отстрелявшись, экипаж, не включая фары, сначала уходит в так называемый отстойник, где нужно переждать, прежде чем возвращаться на базу. Если враг все-таки засек боевую машину и следил за ней, никак нельзя выдавать постоянное место дислокации танкистов. Господин Велич, дронови se nadgledaju, jedno od glavnih oružja u svakoj bitci, bukvalno sada su dronovi. Međutim, ovdje vidimo zaista da svaka od ovih akcija izgleda onako kako Rusi planiraju i kako žele. Sprovođenje te akcije ide na način na koji njima odgovara. Pa dobro, mi ovdje ipak imamo informacije koje dolaze, što se kaže, sa naše strane. Pa pogotovo kad je neka ovako uspešno izvedena akcija, to je nešto što može i da nas osokoli i iz čega vrlo dobar nauk može da se izvuče. Ovo je zaista ušlo se u vreme dronova. Neverovatan je razvoj. Mi imamo sada, Rusi su se pohvalili neki dan da su uveli u kopnenu bitku dronove, ove gusteničare. Taj rat će sve više biti rat dronova i kompletna taktika se menja. Ranije pešadija nije imala vertikalnu dimenziju, nego si sve taktičke radnje, mere i postupke organizovao na jedan način koji se razvijao vekovima. Ali ovo je sada nešto sasvim, sasvim novo. I u najbukvalnijem smislu te reči, ona strana koja bude imala masovnu proizvodnju, masovnu upotrebu i masovno usavršavanje. Jer mi možemo da vidimo da ti dronovi tamo još od Osetije pa sve ovdje do Ukrajine, da se razvijaju i da su, to su promjene gotovo na dnevnom nivou kvaliteta upotrebe tih dronova. U suštini, savremena borbena dejstva više se ne mogu zamisliti bez upotrebe dronova. I
Samo onaj ko se bude bolje organizovao, ko bude više pažnje obuci posvećivao, a naročito razvoju, ova sljedeća faza koja dolazi je upotreba dronova u jatima, uz upotrebu veštačke inteligencije. Ti pustiš nekoliko stotina dronova u pogon, zadaš im oblast koju treba da pretraže, sami će to da nađu i da dejstvuju. Jer došlo se do toga da dron ide na pojedinačnog vojnika. To više nije, ti više nisi u stanju da bilo kakav manevar po bojištu radiš sa nekom grupom vojnika. 5-6 vojnika, on ti haubicu... Da, pogodi tačno jer ima tačne koordinate. Da, ima koordinate, ali je to njemu sada već isplativ cilj. Da. Nije haubica dejstvovala na četu u jurišu, na batalju, na komandno mesto. Mnogo toga se promenilo. I kako će taj razvoj ići, vidjet ćemo. Ono što znam, a to je da mnoge vojske koje postoje u realnoj opasnosti u Evropi, da pre ili posle uđu u ovakav ili onakav način borbenih dejstava, nemaju tu vrstu iskustava. Trude se, ali će u suštini sa ovako iskusnom ruskom armijom nemaju po meni više nikakvu šansu. Doćemo do te teme vezano za učešće u ovom sukobu neke druge vojske, ali jedan od problema sa dronovima, bespilotnim letelicama i krstarećim raketama, što vrlo često ne može da se odredi mesto odakle su došle. Na to je skrenuo pažnju i Guruljev. Znači, paljiti odkudu zapustili. Не факт, что не факт, что запустили с территории Украины. Но для этого сначала надо не гадать, а чтобы наши спецы четко определили место взлета и траекторию его полета. То есть остается два варианта, либо с нашей стороны, либо с западной стороны. Есть еще у нас республики Средней Азии, которые вполне возможны, потому что те степные районы, которые находятся в северной и северо-западной стороне, они практически безлюдные, кто не знает. Они не контролируются ни с воздуха, ни радиолокационными станциями. Провести можно что угодно. Поэтому как-то да. Видели смо да се уводе беспилотни летелици, дронови. Меѓутим, неки системи, нека средства су заиста сматран да ќе бити заменена. Једно од нив е артилерија, видимо да се покажала одлично. Једно од нив су и авијација. Меѓутим, Су-34 многи данас карактеришу као авион победе. Videli smo u ovim prilazima pukovniče da su Rusi veoma prilagodljivi za sve vidove borbe. Međutim, dejstva bespilotnih letelica po dubini teritorije
Rusije još uvek zadaju velike probleme. Nisu nerešivi, ali zadaju velike probleme. Prvenstveno zbog toga, kao što je rekao Goruljev, zbog nemogućnosti tačnog određivanja odakle su lansirani. Kako to rešiti? Pa jeste to problem, ali to će biti jedno vreme problem. U Ukrajini trenutno sada proizvode, sami montiraju, sklapaju neke delo i sami proizvode 62 vrste dronova. Upotrebi imaju intenzivno desetak, ali poboljšavaju. Zašto 62? Dakle, osnovno je 10 varijanti. Od toga 5 varijanti može da leti do 800 km. Ti prave problem. A mogu da lete dosta nisko, mogu da se u delovima prenesu i sastave negde, da se podignu sa udaljenosti i da u stvari ne znaš gde je operator, odakle su stvarno došli. Ali ti koji dolaze sa velike daljine, oni imaju i jača ubojna sredstva, mogu i do 30 kg da nose, mogu da budu razvona. Imali su prvu masovniju primjenu, neuspešnu, pre neki dan kod Rostova. Zašto njima Rostov zanimljiv? Negde u dubini, ne vode se tu dejstva. Iz više razloga. Rostov je sutra jedna od glavnih čvorišta železničke pruge. Dakle, oni intenzivno rade, stvaraju mreže koja će da povezuje Rusiju preko Rostova, gde je čvorište, sa svim ovim oblastima koje su već prisajedinjene, sa ključnim tačkama gde će da se prisajedine eventualno još neke druge. Dobro, da, to je jedan, da nije možda jedan od razloga i to što je komanda ruske vojske trenutno u Rostovu. Pa jeste i to, ali ne idu na to, najdu da do nje ne mogu da dođu, mogu da prave ove štete, ali njima je više sada cilj. Svi ti letovi su bili neuspešni. Zašto? Zato što se već izuzetno brzo prave protiv sredstva. Jedno od najzanimljivijih, recimo, su Britanci napravili laserom ruše dronove kao šale. Ali mnogi ne znaju možda da su najbrži dronovi sa dometom do planeta 25 do 30 hiljada kilometara na sat. To su već strateški dronovi. Oni se od ranije rade. Ovi sada koji su našli primjenu u ovom ratu su nešto sasvim drugačije. Oni će da ruši satelite i mnogo toga da rade u vasioni ako dođe do toga. Dakle, već su tu Rusi napravili mnogo toga, a i Kinezi su napravili mnogo toga. I ovo sa dronovima dobija jednu sada drugu priču koja se jako brzo razvija. Kontramere. Svaki zaplenjeni dron pokazuje šta se i kako radi. Zašto su ove u Rostovu sve stopirali? Nijedan nije postigao efekat. Zato što imaju kontramere. I te dakle, danas ti rojevi, odlično je zapaženo, koje je rekao da će u rojevima da to ide. Sad pojedini dronovi ispuštaju mamce. Imitiraju da je poletela raketa. Imitiraju da je poletao avion. I oni napregnu do maksimuma PVO neprijatelje kad vide da više nema raketa koje su opasne, uzleće avijacija. I upravo ovaj lovac koga smo vidjeli malo pre je jedan od onih koji su najubitačiji, najprilagodljiviji i za nošenje raznih sastava, ali ima izuzetne performanse i karakteristike. Dakle, izuzetno je pokretan, okretan i može da izbegne i da se pronađe i nađe tamo gde ga niko ne očekuje. Da. Ali sa ovim dronima nije za poceniti još uvek i proizvodit će se posebno za tenkove posebne zaštite. Ovo sada improviziju na ratištu dosta pomaže. Čak prave sa mrežama da ih hvata, ali prave i elastične. Međutim, to još nisu pogodili pravo da odbija. Znači, da ne da pritisak da se aktivira, ali da odbija. Tako da je to jedna trka sa vremenom. I bez njih se neće moći. Ali najbolja je kombinacija sad upravo dronova, artiljerije i svega. I jedan podatak za artiljeriju koji je zanimljiv. Do nedavno je odnos artiljerijskih granata Rusije i Ukrajine bio 3:1. Sada je 7:1. Osnovni cilj Zapada, pre svega Evropske unije, vodećih država i NATO pakta je da poboljšaju taj odnos da bude bar 7:3. I evo ovih dana sama Nemačka će izdvojiti preko 600 miliona evra za artiljerijske granate, uložići drugi u 10.000 dronova, Englezi šalju. Ali oni se već lako love. Dakle, imaju ih oni, imaju iste i Francuzi, samo pod drugim nazivom. I oni se već imaju kontramere za njih. Prvi su zaplenjeni. Da, spomenuli ste lasersko obaranje dronova. Da, našao sam podatke, poprilično je uspešno. Jedini problem je napajanje.
jedan laser koji bi treba da obori dron, treba mu napajanje koje je veličine pa skoro tenka. Znači, ogromni su akumulatori u pitanju koji ne mogu da se... Jeste, ali će i to da poboljšaju. Da. Ono što je posljednje vreme zaista zanimljivo jeste uspešnost ruskog uništavanja ukrajinskih skladišta po dubini teritorije. Da vidimo kako to izgleda. Находишь, ждал сюрприз. Стояла растяжка на гранате F1. Находится справа. Внизу огнестрельное оружие. На верхней полке противотанковые гранатометы натовского производства. Так. В подвале также обнаружены натовские гранатометы, ВВ, противопехотные мины и также выполнен сюрприз в виде разгрузки. Будем уничтожать на месте. Na svakoj teritoriji koja se oslobodi od strane ruske vojske nađe se po neko ovako skladište i vrlo brzo bude uništeno, bude bukvalno neutralisano. To je ona do kojih se može doći. Ona do kojih se ne može doći obično se uništavaju navođenim, odnosno vođenim FAB bombama. Evo vidimo FAB bombe, nešto za svi se žale na zapadu, možemo slobodno kažemo na zapadu, kada spominjemo ukrajinsku vojsku, da nema rešenja za dejstvo FAB bombi. Posljednje vreme su najviše 500 kg, FAB 500, sada u posljednjih dana 1500. Videli smo opet Su-34 u akciji kao najpogodniji za ova dejstva. Imaju čak i 3000 i 5000. Radi se na modernizaciji tog oružja. Sad ih zovu neke bombe s krilcima, tako. Dodato je dosta toga. Možda će kolege moći više o tome da govore o samoj vrsti oružja, ali ono što je interesantno da je to oružje, da su te bombe ostale još iz vremena Sovjetskog saveza. To je konvencionalno oružje koga oni imaju u ogromnom broju i prosto zna se da će biti upotrebljeno i da se upotrebljava onako kako, da kažem, situacija zahteva. Ukoliko se bude krenulo u ofanzivu i ukoliko se mora da radi efikasnije, naravno koristit će se sve veće i veće. Zaista imaju ozbiljan problem, a smatra se da tih 5000 mogu da izazovu posljedice kakve izaziva omanji zemljotres na tom prostoru. Upoređuju čak sa dejstvom atomske bombe. Pretpostavljam da nema toliku probojnu moć, ipak ovde kod atomskih bombi ono što daje, da kažem, eksplozivnu snagu je upravo uran i materijali, znači ruda koja se koriste za pravljanje takvog naoružanja. Ovo je konvencionalno naoružanje, ali ogromna količina eksploziva je naravno pohranjena. Ono što isto tako interesantno je da su veoma modernizovani, da je elektronika ozbiljno dodata i da se neprekidno radi na usavršavanju svega toga. Rusija ima oružje, od naoružanja ima potencijala da ovaj rat vode zaista dugo, ali naravno neće to raditi tako. Mislim da će se da u dogledno vreme i dođe, da će i tu da se završi
stvar. Da se dađe zamolim vas da prokomentarišete ovaj deo, kada sam spomenuo u uvodu, vrlo često pronalaženje u posljednje vrijeme ukrajinskih skladišta, ciljeva po dubini. Nije to bilo u početku, bar ne toliko. Šta se promenilo? Radi se o tome da je to prostor koji je napušten. Vi vidite da je ovo osvojen prostor gdje oni gdje ulaze, gdje su se vojnici, možda su izginuli na njihovu nesreću ili su se povukli i oni nesmetano ulaze u magazine gdje i dalje postoji naoružanje. Ovdje ideja i osnovna poruka bila da se radi o NATO pomoći. Ono što je sada, mislim, ja bih povezao sada i napravio bi možda jedan iskorak iz teme. Upravo trenutna je akcija Zelenskog veoma ozbiljna da upozorava svoje saveznike, pre svega Ameriku, da je posljednje vrijeme da se ona sredstva koja će im se staviti na raspolaganje, da se stave i da se dopune ovi njihov arsenal. Znači, njihovo pojačanje u oružju, to što im je praktično namenjeno i predodređene su milijarde dolara za to da se da. Ono što je zanimljivo sada s druge strane, upravo imamo jedan zastoj u isporukama, upravo zbog onoga da je novac koji je opredeljen, on nije završio tamo gdje treba, što će reći, nije vraćen, nije kupljeno oružje niti municija onako kako je dogovoreno i zbog toga se sada radi na zadršci isporuka novih i dogovorenih, a oni, pošto imaju ideju da će, i svesni su toga, da će Rusi ozbiljno da krenu već vrlo brzo, kraja maja, možda u junu, oni su razmišljali o tome da naprave i oni nešto što će ličiti na nekakvu kontraofanzivu, na jačanje svojih aktivnosti i zbog toga je jednostavno ta, da kažem, dinamika i komunikacija između operativnih komande ukrajinske i saveznika NATO, saveznika sada ozbiljno pojačana i ono što se kaže na vrhuncu. Da li ozbiljno je porušeno mnogo toga, mislim, kad kažem porušeno, mislim na dubinu ukrajinske teritorije u sistemu funkcionisanja. Vrlo teško je u početku bilo pronalaženje skladišta iza linije ukrajinske vojske. Vrlo teško su nalaženi centri gdje su bili smešteni vojnici, centri gdje je smeštena artiljerija. Posljednjih 6 mjeseci, bilo gdje po dubini teritorije, bilo koji centar ili grupisanje vojnika da se desi, Rusi to nalaze i uništavaju. Ja mislim da tu pre svega reč o usavršenom i mnogo boljoj koordinaciji vidova i rodova. Jer ako ti imaš neki obaveštajni podatak koji će neka izviđačka grupa da uradi, a u trenutku ti znaš da je za razrešenje toga što su oni vidjeli bi ti bilo jako korisno da podigneš avijaciju, to dosta dugo traje. Dok se izda komanda, dok se onaj tamo naoruža, dok poleti, dok doleti. Onda ako imaš satelitsko izviđanje, ako imaš neku ovu termoviziju. Mislim da su Rusi pre svega na toj koordinaciji obavešenih podataka i ukrštanja na jedno mjesto da mogu u trenutku što pre i što bolje da odreaguju najviše uradili. To nije, to vi znate, u vojsci je to nekad jako teško koordinisati sve te komandante. Pogotovo kad setimo kolika je linija fronta i... Kolika je linija fronta, koliko je bilo grešaka, pogotovo u početku. Ali mi možemo da vidimo da Rusi sve vreme uče. I sve su efikasniji. Drugo, sva ta moguća izviđačka sredstva, naročito dronovi, sada su im povećali daljinu dejstva. Imaju jedan dron koji je i repetitor u isto vreme, pa on može po dubini mnogo dalje da ode, da vidi u realnom vremenu. Drugo, Rusi su iz dosta naših iskustava iz 99. primenili, a to su uradili i Ukrajinci što se tiče maskiranja. Mi smo ovaj rat uspešno vodili najvećim delom zbog toga što je naše maskiranje bilo izuzetno kvalitetno. Jednostavno nisu mogli da nas nađu. Oni su digli B-52, on dođe, ne zna gdje da istrese bombu. A ovdje su i jedna i druga strana maksimalno se potrudile da odrade maskiranja. I sada da bi ti došao i prišao, znači mogu dronovi, mogu termovizije i sve te kombinacije koje se rade, ali mislim da je najpre
poboljšan kvalitet koordinacije nadolazećih informacija u neko centar, čvorište da. U kojem će se one na najoptimalniji način razrešiti i zato imamo efekat na cilju. Kada je u pitanju efikasnost, evo Krivonos, ukrajinski general, ima, bar on vidi, način kako da poboljša efikasnost odbrane. Konkretno u ovom slučaju priča o Harkovu. Харків – це не Авдіївка і не Бахмут, а місто значно більших масштабів, в десятки разів більших. І по периметру Харків – це практично 80 кілометрів. І щоб охопити або блокувати таке місто, росіяни мусять мати потрібну кількість сил і засобів. Ми з свого боку мусимо зрозуміти, що в тому самому Харкові величезна кількість домів і різних... Взагалі будівель різного значення і завдання готувати місто для оборони – це, мабуть, одна з найголовніших завдань. Щоб не було у нас таких провалів про неготовності оборони, як це було в Бахмуті. Місто не було готове до оборони в військово-інженерному розумінні. Чим краще ми підготуємо, а кількість домів в Харкові перевищує більше, ніж 22 тисячі будинків, і кожен будинок, якщо буде фортецею, to zrozumijete što skiki joj treba bude brati. Videli smo ovde najvažniji detalj da Ukrajinci planiraju da se smeste u civilne objekte, da se smeste u civilne zgrade i na taj način brane Harkov. Nije to jedino što rade u posljednje vreme, ne u posljednje vreme, od samog početka. Jedan od glavnih ciljeva je i civilno stanovništvo. Rade to od početka, ali da vidimo zašto je to sad posebno zanimljivo. В эти дни, 10 лет назад, было положено начало официального применения военной силы против гражданского населения на Украине. Нелегитимно захватившие власть в результате государственного переворота так называемый исполняющий обязанности президента Украины Александр Турчинов в своем телеобращении заявил, что против активистов в Харькове, Луганске, Донецке будут проводиться антитеррористические мероприятия. Никакого звонка или окрика из Вашингтона или Брюсселя в адрес кровавого самозванца не последовало. Ему не позвонил тогда вице-президент США Джо Байден, как он это делал всего пару месяцев назад, одергивая легитимного на тот момент президента Януковича и требуя ни в коем случае не применять силу против митингующих на Майдане. И уж тем более не использовать военные подразделения. Videli smo, to ide od samog početka. Smeštanje u civilnim objektima. Dešava se smeštanje svake vojske u civilnim objektima, ali daleko po dubini teritorije. Tamo gde su dejstva, trebalo bi da se izbjegavaju takve stvari. Ukrajinci bukvalno kao da žele namjerno da se smeste u takve objekte da bi pokazali šta. Pa to i rade, ali ne idu u objekte gde su živjeli njihovi ljudi, nego gde su pre svega živjeli Rusi. Postavljaju osmatračka mesta na visoke zgrade i sa tih osmatračnica rukovode vatrom i rukovode tenkovima. Dakle, tenkovi su u naseljenim mestima negde sakriveni, čak i u garaži, i oni im jave, istrče, izvrše vatreni udar i vraćaju se nazad. Dakle, jer znaju da će brzo se reaguje, bilo preko dronova, bilo preko čega. U svakom slučaju, ovo što se sada radi na tom pravcu ubijanja civila je namerna provokacija. Izvinjam se, sad kad ste rekli ubijanje civila, podsjetili ste me na jedan prilog da pogledamo šta je nije zanimljivo, ali šta rade u posljednje vreme kada je u pitanju ubijanje civila. Ostavših deficitnimi snarjadami dla ubijstva mirnih vse čašće primjenjaju udarne drone. Otmeću glavne. Pri nanesenji každava takova udara операторы украинских БПЛА прекрасно все видят и чуть ли не заглядывают в глаза своим жертвам. Они в ручном режиме наносят удары непосредственно по мирным жителям, гражданскому транспорту, жилью и инфраструктуре. За минувшие 3 месяца от ударов с украинских дронов пострадали 173 мирных жителя. 38 человек погибло, в том числе 15-летний подросток. 135 получили ранения, в их числе 4 несовершеннолетних. 14 Izvinjam se što sam vas prekinuo, ali zaista jedno je kad se, i ovdje rečeno, jedno je kad se pošalje
artiljerijska granata. Može zaista da se napravi greška da se u odstupanju i da se pogodi, nažalost, i neki civilni objekat. Ali kada je u pitanju dron, to je tačno locirana meta cilju iznad glave. Pa namjerno to rade, jer ovom ratu nedostaje da bi Rusija bila stvarno anatemisana upravo pogibije civila. I sada žele da ubistvom oni koji nisu uz njih, čak i svojih, izazovu provokaciju. Zato su doveli sada Azov u Harkov. Šta će Azov u Harkovo sada? Kad je i ovako neko pod njihovom kontrolom. Dakle, samo da izazovu provokaciju, da se osruši, da ubije što više naroda. I da sutra, kada trebaju tu Rusija dođu, da u stvari ne bi gde ni da dođu, ni da žive, ni da stanu. Ali ono malo pre što je bilo pitanje, kako to da se sada više otkrivaju skladišta, municije i tako dalje. Pa mi smo u jednoj emisiji rekli, Rusi su krenuli u specijalnu operaciju na 1000 km fronta. Došli su do Kijeva, izvukli su se. Ovi su 1000 km oslobodili. Ma ništa nisu oslobodili, oni su planski došli, vezali trupe za te teritorije, snimili koordinate svega. Dakle, početna lokacija skladišta i magacina je bila ta koja je bila u mirnodopsko vreme urađena. I to je uništavano od samog početka sa raznoraznim aktivnostima avijacije dok je imalo šta da se, dok se nisu izmestili. Međutim, sada imaju dobro obaveštene podatke, dobro to skrenuta pažnja, i preko dronova i preko satelita, i nove satelite imaju, i prate šta se događa. I sada čim se dođe do nekog objekta da smeste sredstva, ne bi odmah, nego kada ga napune, da imaju koordinate, oni to poklapaju. A ovi ne shvataju da ih samo čekaju, gde će da dođu. I zato oni ne idu u napad. Zato mnogima smeta kako to nemaju snage, slabe procene, nidu juriše da ginu. Pa na otvorenom, napadači ginu i tri puta prema jedan. A u odbrani, dakle, mnogo manji. Pa bolje da ti on dolazi na šišanje ili na pokretnoj traci nego da ideš ti. Da, a ovako ali su... ovo je namjena provokacija da se izazove provokacije po civilima. Da. Spomenuli ste Azov i znamo svi kako je nastao Azov i kako je to sve krenulo od samog početka. I mnogi misle da kada se uništi Azov, kada nestane ta organizacija, da će sve prestati. Izgleda da će tu biti mnogo posla, a pogledajte i zašto. Nemaju ova deca pojma ko je Bandera, naravno, i ne znaju tačno ni šta je drugi svjetski rat, niti znaju istoriju, ali im se od malena ovako nešto servira, kako se kaže, puni im se glava, bukvalno, i oni postaju kasni Azov. Tako je. Svedoci smo toga da, na kraju krajeva, kada je specijalna vojna operacija i krenula i pokrenuta, moralo se da objavi zbog čega. Od tada mi neprekidno gledamo decu koja funkcionišu na ovaj način, nažalost. Zavedena, indoktrinirana, deca koja nemaju pojma šta rade, niti protiv čega skandiraju, pevaju pesmice itd. Jednostavno, jedan ozbiljan zločin. Znači, nešto što se zaista može da nazove satanizmom na delu, kako god da ta reč zvuči, da li je ona nekome prihvatljiva ili neprihvatljiva. Ovdje se priprema i pokušava da od ostatka tog naroda, ruskog naroda, znači ruskog naroda, da li je on bio nazivan pre 200 godina Malorusima ili nekako drugačije, ali to je potpuno isti narod, ista genetika, znači isti jezik. Na veoma malom prostoru se govorilo tim, da kažem, ukrajinskim dijalektom koji je bio bliži poljskom i tako dalje, a opet i koren tog jezika je na neki način isti, a izmenjen zbog uticaja poljsko-litvanskog carstva. Dakle, ovdje se radi definitivno na formiranju jednog novog naroda, a mi smo opet svesni smo toga da na našim prostorima se nažalost to dešavalo u istoriji i da možemo da izvučemo paralelu koji će biti žestoko suprotstavljen ruskom i prosto da nikada ne prihvati suživot. To što će se dešavati, vidjet ćemo kako će da se završi, ali upravo zbog toga mislim da Poljska, da Ukrajina mora da bude podeljena, znači da je i sama okupacija, na kraju krajeva reći ću okupacija ili oslobađanje prostora ili kako god hoćete od
strane Rusa, onog prostora koji ne želi da potpadne pod vlast i pod upravu Rusku, a to je ta zapadna Ukrajina, ljevo u oblasti blizu Poljske, da je besmislena i da je prosto za Ruse neprihvatljiva, jer će imati jedan ozbiljan deo stanovništva koji će biti žestoko uperen protiv njih i evo na tome se radi intenzivno. Da, to je ono što sada se plasira ta ideja o podeli, počinje na zapad da se plasira o podeli Ukrajine, ali to se nikako ne slaže sa denacifikacijom. Vidimo šta se dešava u pojedinim delovima Ukrajine. Ako ta Ukrajina ostane u jednom delu sa ovakvom idejom među decom, opet ćemo za par godina imati isto. Ma to nije jednostavno moguće. Ja to pričam od početka kako je počela ova specijalna vojna operacija. Ovde suština ovog rata jeste borba dobra protiv zla. Zlo mora biti ubijeno. Ovo je završna bitka čovečanstva kroz celu epohu od pećinskog čoveka do dan danas. Završna bitka znači uništenje zla na ovoj planeti. Ne dolazi u obzir bilo kakva podela Ukrajine. Sve te priče koje dolaze o podeli dolaze nam sa zapada. To je ono što oni u informacioni prostor puštaju. Ja nisam te informacije čuo od Rusa, da Rusi puštaju te informacije. Ne, nema nije, toga. Nije, znači, mi ćemo ovde da se bavimo nečim što nam oni bace onako što bi se reklo kao koskicu i sad ćemo mi sa time da se zanimamo. Nema od tog posla ništa. Ponovljeno je, ja ne znam koliko puta sa ruske strane, da će Rusija biti Ukrajina biti denacifikovana. Šta god pod tim Rusi podrazumevaju. Ja se sećam da sam još ono pre dve godine, kad je to počelo, negde u aprilu, maju, rekao svako onaj ko ruskog vojnika u Ukrajine ne bude dočekao sa pesmom, igrom i cvećem, slobodan je da ide pod zemlju ili van zemlje, gde će, kud god hoće. Jednostavno vidim da Rusi oko tih priča se, što bi se reklo, žargonski mnogo ne primaju. Te priče služe pre svega zapadnoj javnosti i tom nekom pokušaju, jer Zapad je još uvek veoma moćan u informativno-propagandnim dejstvima, da pokušaju preko tog informacijonog prostora da dejstvuju, da na neki način nađu nekoga u Rusiji ko bi se možda za tu priču zakačio pa da njima nešto ostane. Njima treba u ovom trenutku predah. Oni bi voleli neku vrstu primirja. Ne dolazi u obzir primirje. To primirje koje smo mi imali 1991. 1992. Evo gde nas je dovelo sa 14 primirja. Ne samo nas, nego bilo koga. Kad god nego su dali. Bilo koga, to je znači primirje može kada se nađeš na nekoj prekretnici, tako geografski prostor ti tako nekako nalaže ili neka velika reka ili neki planinski masiv, pa niti se tebi ide preko tamo, niti ovoga, pa nekako će primirje biti. Ali u ovom slučaju primir, pa to ne dolazi u obzir. Rusi rade ovo što je gospodin pukovnik rekao, primaju ih da dođu, što lepo rekao ste, na šišanje, tu ih ošišaju, nek dođu sledeći, koliko bude mušterija, toliko će Rusi da rade i nikuda ne žure. Da, ali izgleda da će tih mušterija, možemo slobodno da kažemo i na žalost, da će ih biti s obzirom da je na čelu te zemlje i dalje Zelenski i da on u tom, kako su sagovornici rekli, šišanju i dalje vidi neke uspehe. Do čega gotujuća v Rosiji? Što oni hoću? Під що збиратимуть солдатів в свою армію? І у нас всіх, у наших партнерів, має бути сильна відповідь на російські операції. Будь-які російські операції. Ми маємо перемогти у цій війні. Це історичний шанс України зламати російський реваншизм. І ми маємо цим шансом скористатися. Заради надійної безпеки для наших дітей. Сьогодні ж була тривала і детальна доповідь головкома Олександра Сирського. Наші дії на ключових напрямках. Захист наших позицій. Зміцнення наших позицій. Тиск наш на російські позиції. Ключові наші плани оборонних та активних дій на найближчий час. Я дякую усім, хто б'ється на фронті зараз. Хто на бойових постах, у бойових завданнях. Я дякую усім,
хто тренує наших воїнів, усім, хто волонтерить. Пишаюся нашими людьми і дякую усім в світі, хто допомагає. Слава Україні! Чули смо Зеленського, він види успехи, види побіди, види оно, що ізла не види ніко. Niko drugi, on govori da njegova vojska funkcioniše odlično. Međutim, u toj vojsci se dešava nešto zaista čudno. I sada ćete vidjeti jedan snimak koji je prikazan, koji je snimio ruski dron sa četvoricom ukrajinskih vojnika. Komentarisat ćemo posle šta se desilo. Smo ovaj snimak četvorica ukrajinskih vojnika prilikom ukrcavanja na čamac. Dvojica su odlučili da okrenu oružje i da ubiju svoje kolege, da tako kažemo. Gospodine Pogonjiću, šta se desilo ovde? Šta može da se desi u jednoj jedinici, u jednom odredu, jednoj akciji, da dvojica vojnika, očigledno dogovoreno, ubiju drugu dvojicu? Pa može da bude više verzija. Jedna, pazite na kakvom su mestu bili, tu nema mnogo snabdevanja. Verovatno su ova dvojica procenila da je previše ljudi za municije koliko im je ostalo, za hrane koliko im je ostalo i za vode koliko im je ostalo. To može da bude jedna varijanta i da su jednostavno višak usta i oružja uklonili da bi imali mogućnost sebe da odbrane. Druga varijanta je bila da je dvojica da su bila da se predaju, a dvojica ne. Prema tome, sad može da bude ulozi ubica
i jedni i drugi. Da ove ubiju, izvukli su se, ovi su zarobljeni i tako se predaju. Ali možda bude i obrnuto, da su se plašili ovi koji su ubijeni, da će njih da likvidiraju da bi mogli da se predaju, pa su onda rešili problem. Ali u svakom slučaju, to je neka igra i zadnje što je za njih možda jedino zanimljivo, to je da li će biti bombardovani. Jer oni koji to posmatruju iz drona nisu očekivali da će neko da gleda i sam ovaj postupak. Ali ko vidi pokret jedinica, može da shvati da je to forsiranje, da beže i da dejstvuju. I ovako su se spasili. Ali ako prođe čamac i tamo budu ubijeni, biće nezgodni pitanja za sve. Kako su ubijeni iz drona, ne pucaju iz oružja. I biće krivo da nisu oni bili na čamcu ili bi se svi spasili. I njima je sada najveći problem da se izvuku odatle. Šta rade sada Rusi? Tamo, recimo, gde je problem da idu dalje napred, a gde imaju mostove iza, gde ovi moraju da pređu preko mostova, oni ruše mostove. Isto iza njihovih leđa ruše i Ukrajinci, samo tako i nije mnogo ostalo. I ti koji ostaju tu i dalje, oni neće imati kud. Dakle, zato ih čekaju da dođu, ruše im odstupnicu i onda nemaju kud. Ili da se predaju, ili će biti uništeni. Ali kada se očiste ove četiri oblasti, malo pre bilo govora oko eventualne podele. Mogu da pokažem neku moju varijantu? Ne, izvolite, izvolite. Znači, to više puta ističem. Ovo sve što su ove četiri oblasti prisjedinjene, to je ovo gde se vidi linija gde je zatamljeno, to prvo mora se staviti pod kontrolu. Tada možda bude gotov rat. Možda bude i trenutno, ali to ostaje sa ruske strane. Ovi moraju da se izvuku. Inače se ide dotle dok se ono čisti. Ako i dalje budu insistirali, onda će da se ide postepeno i padaju četiri sledeće oblasti. Znači, Harkovska, onda Dnepropetrovska, Nikolajevska i Odeska. Odnosno, Odeska, da, četiri. E, ja ono što kažem, dodajem petu, to je ova gde je Krivi Rog. Evo ovde Krivoroška. Da. Da, ne vidi se ovo, evo ga, veliki. Znači, Krivoroška. To je inače mesto Zelenskog. To ostaje sa ove strane. Nova Rosija. Ako i tada ne stanu, granica ide ovde. Delit će se Kijev, kao što se delio Berlin, kao što je još u nekim gradovima u svetu, ili most s jedne strane jedna država, s druge strane druge država, kao što je Budimpešta, recimo. Da, ali onda bi opet ostao jedan deo Ukrajine gore prema... To bi ostalo. Dakle, ostalo bi od Kijeva i dalje i bio bi verovatno glavni grad te buduće Ukrajine, Liman. Lavov. Liman nego... Ljubov. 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 E, bravo. On bi bio taj glavni grad. Dakle, i onda tu više nema kud. Ako si tada ne opamete, neće biti ništa. S tim da će delove da zauzmu susedi. Da, sad, da li će se opametiti, pitanje je zaista, pošto imamo priču da će NATO, ta priča kreće, naravno, sa Zapada, kao i sve priče do sada, da će ući na neki način da u ovaj sukob. Da imaš Stoltenberg šta kaže, hoće li se NATO uključiti? NATO is not party to the conflict, and NATO will not be party to the conflict. But NATO is providing support to Ukraine to help them defend themselves. Čuli smo Stoltenberga, da vidimo šta kaže Sikorski na isto ovu temu. Oczywiście Ukraina, ta neoimperialna inwazja rosyjska na Ukrainę i pomoc państw członkowskich dla Ukrainy, ale także możliwość decyzji co do stworzenia misji natowskiej, broń Boże nie wojennej, ale wspierającej na rzecz Ukrainy, co stworzyłoby możliwość używania zdolności samego sojuszu do szkolenia Ukraińców, do użycia logistyki sojuszu czy innych wspólnych elementów, które mamy, to mogłoby być znaczącym wsparciem dla walczącej Ukrainy. A nie ma pan takiej obawy, że Rosja odbierze to jako wejście NATO do konfliktu zbrojnego? A sad imam opet onu neku priču. Mi ćemo ući u Ukrajinu, ali to nećemo ući u sukob. Ućemo kao instruktori, ali ne kao vojnici. Čuvat ćemo granicu, a ne liniju fronta. Koliko je to realna priča? Poslaćemo F-16, ali on neće leteti sa prostora Ukrajine, jer tamo nema odakle da poleti. Morao bi da poleti sa
sa prostora Rumunije ili Poljske, pa i dalje ne učestvuju u svemu tome. Dakle, ovo su sve besmislene priče. Naslušali smo se njegovih maštarija sve ovo vreme, tako da čudi me da prosto nastupaju na ovaj način i ovako olako i neoprezno daju izjave. Da, a daju li im Rusi možda mogućnost da oni na taj način nastupaju? Meni se čini, mi ovdje naravno imamo svi relativno i slično, ali i različita oprečna mišljenja kada je podela u pitanju i tako dalje. Meni se čini da Ukrajina kao Ukrajina naravno ni slučajno neće, niti će i jedan deo njen preostati kao nezavistan, samostalan deo Ukrajine i da mislim da toj zemlji državi se crno piše. Ono što će Rusija osvojiti, potpuno se slažem sa kolegom Mihajlovićem, znači pukovnikom, koji je to dobro rekao, s tim što je moje ubeđenje da će se desiti ova druga vaša verzija, dakle, deo Bakijeva i da taj deo, jer prosto mora se da obezbedi i Belorusija. Belorusija je saveznik Rusije koji nikada neće biti napušten i Belorusija je država koja će ući na kraju krajeva i u objedinjavanje danas, sutra sa Rusijom, bez obzira što mnogi pričaju, spočitavaju, žele da se i sama Rusija deli, da se rasparča i od nje napravi nekoliko država, 5, 6 i tako dalje. Znači, neće se desiti, desit će se naprotiv da ona povećava svoju teritoriju u dogledno vreme, u nekoliko sljedećih decenija, to će sigurno biti tako. Dakle, ostatak, mislim da nije nemoguća ni opcija da Poljska dobije jedan deo te teritorije, upravo ovaj prostor zapadne Ukrajine koji je nekada istorijski i pripadao i koji je ona praktično ustupila Sovjetskom savezu. Naravno, Sovjetski savez je oslobodio to i oslobodio i nju, a dobila kompenzaciju u nemačkim teritorijama na istoku. Postoji mogućnost da i Rumunija čak ili Mađarska da dobiju određene teritorije. Šta će ostati od Ukrajine definitivno mi nije jasno i pretpostavljam da nešto i mora da ostane, ali mogućnost da toga nema i to je realna mogućnost. Jeste, zato što stalno ide ta priča oko deo Ukrajine koji ostane, tu će ući NATO pakt i to je uvijek opasnost. Jedino NATO pakt na prostorima s kojima će Rusi da se slože, da pripadnu recimo Poljskoj. Tamo na tom prostoru oni nešto da petljaju i da kada to bude definitivno završeno, možda, ovako ne. Da pogledamo kakvi su trenutno odnosi Ukrajine i NATO pakta. Šta kaže Blinken? The determination of every country represented here at NATO remains rock solid. We will do everything that we can, allies will do everything that they can, to ensure that Ukraine has what it needs to continue to deal with Russia's ongoing aggression against Ukraine, an aggression that gets worse with every passing day. Ukraine will become a member of NATO. Our purpose at the summit is to help build a bridge to that membership and to create a clear pathway for Ukraine. Vidjeli smo šta kaže Blinken. Vladimir Kornilov malo drugačije gleda na situaciju u NATO paktu, pa da vidimo šta kaže, kakva je tamo situacija i o čemu se radi, gdje je najveći problem. Они скажут, у нас уже был создан фонд и будут поддерживать ее на протяжении 5 лет. А для страховщика что самое главное? Запугать клиента. И поэтому они сейчас и запугивают страны, которые являются членами Североатлантического альянса. Как вы считаете? Вы знаете, что забавно. Действительно, так вот во всех заголовках «Трамп-пруф», да, «Трампа-непроницаемый фонд», что если вот на случай, если Трамп побеждает, а вот у нас уже есть принятое решение, принятое выделенные средства. Вы понимаете, я понимаю, когда это Евросоюз там обсуждает, но когда генсек НАТО, при том, что мы знаем, что такое Соединенные Штаты Америки в альянсе, да, ну, то есть вы говорите о том, что вы собираетесь создать подушку безопасности от потенциального, ну, де-факто главы НАТО будущего. Да? То есть это выглядит очень смешно. Против мажоритарного акционера. Как будто мы не знаем, да, что Соединенные Штаты Америки – это главный держатель акций в этом самом Североатлантическом альянсе. Конечно, эти потуги Столтенберга, они вызывают удивление даже в самих странах альянса. Сегодня, по-моему, в том же Политико заголовок, что у членов НАТО, у министров иностранных дел НАТО глаза круглые стали, когда они услышали подобное предложение
от генсека НАТО. То есть, ну, по-моему, он в самом деле уже потерялся во времени, пространстве, и вот эти его вчерашние дрожания перед публикой действительно объясняют его психологическое, странное психологическое состояние. Но фонды они могут создавать любые, само собой. И будут, наверное, созданы фонды в рамках Европейского Союза какие-то. Но опять-таки, в НАТО без США, конечно же, ни одно решение не может быть не принято, не одобрено, не главное функционировать. Много занимливых стварей се дешало в последнее время, когда в питанию НАТО пакта, от того, да njihove članice će u buduće morati, morat će dobrovoljno da daju sredstva za Ukrajinu. Onoliko koliko im razlih. Da, do ove varijante da će na neki način pokušati da se odvoje od vodstva u slučaju da dođe Trump na vlast, od vodstva Amerike. Pa, to je varijanta koja u iščitavanju meni, barem može, govori samo potvrđuje sljedeću stvar, a to je da postoji zaista jedan skriven u tami centar moći, koga ne interesuje nikakva demokracija, nikakva vlast, izabrani demokratski predstavnici. Njih ne interesuje u Americi nikakav Trump, ne dolazi u obzir, čak i da dođe ili ubiće ga. Ko zna šta će raditi? Njih interesuje proces koji su pokrenuli. Oni od procesa koji su pokrenuli neće odustati jedan jedini milimetar. To što njima sada čitav plan ne ide onako kako su oni zamislili, mi možemo da vidimo reaktivno kod njih samo povećani stepen nervoze i povećano ispoljavanje tog jednog nacističkog i rekao bih naravno krajnje nedemokratskog pristupa celoj stvari. Ovdje ne dolazi u obzir da oni uđu u polemiku u pojedinim društvima, tim zapadnim, to šta bi narod hteo, neki parlament u nekoj državi, šta bi hteo, šta se bude. To njih ne interesuje. Oni će donositi odluke i te odluke će biti gvozdenom disciplinom sprovedene. Ovo što smo se sad našalili, znači oni će svakome razrezati koliko ima da daš sada materijalnih sredstava. Nije šala, oni su to rekli. A u sljedećoj fazi koliko ćeš svojih vojnika da pošalješ tamo. I to ti je to. Ali izvinja se, može li da funkcioniše bez dubokog džepa Amerike? NATO pakt? Stvar je u tome što se ovdje radi, ako to da najplastičan čovjek kaže, jedno potpuno preoblikovanje svih mogućih odnosa na ovoj planeti, uključujući i finansijske odnose. Dokle god su oni u poziciji da besomučno štampaju novac, koji nema nikakvo realno materijalno pokriće, ali u realitetu, sad u ovom trenutku, znači tim vojnicima, oficirima, fabrikama koje ih snabdevaju, što oni sa tim novcem nešto funkcionišu. Do trenutka kada bude došlo do potpunog sloma. Opet polazimo od toga. Držim se s te teze, do sad me ništa za ove dve godine nije demantovalo. Rusija je ta koja je pozvana da ugasi Evropu. I Rusija će, nametnuta je ta vrsta igre, ugasiti Evropu. Tom gašenju Amerikanci su isplanirali, odnosno ti koji vode tu Ameriku, da Rusija oslabi i kad se to završi da Amerika bude iznad njih, a da se anglosaksonci zadrže na AUKUS-u. To je otprilike neki opšti plan. Međutim, taj plan im se ne realizuje i to je ono što njih izluđuje i gde mi imamo sve luđe i luđe izjave i sve luđe poteze. Šta Rusi rade? Samo ih čekaju i polako dejstvuju po svom planu. Mi imamo izjavu Medvedeva, skoro je negde bila, da Rusija radi ono što Rusija misli. Rusija ne reaguje na njihove akcije. Nego sprovodi svoj plan. Nego provodi svoj plan. I to je ono što je njima potpuno nova situacija. Jer sve što su od drugog svjetskog rata radili na svim kriznim žarištima, oni proizvedu čin i dobiju očekivanu reakciju i onda naravno... Reakcija koja verovatno nije bila očekivana na Zapadu, koju se odgovor je
za sada još uvijek nepoznat jeste i ono što se desilo vezano za Crocus City Hall i za teroristički napad. Pitali su Trumpa šta bi on uradio u trenutku da je bio na mjestu predsjednika Amerike. Putin never would have gone into Ukraine if I were president. Well, since you bring up Putin, would you have called personally Putin? We knew that the Moscow attack last week was going to happen. Evidently, we warned somebody. I don't think President Biden called Putin. Would you have personally called him, even though he's just a terrible person? I would have called him. I would have let him know. It's a country. If you find out information that... Čuli ste, Trump je rekao da je on bio na mjestu, da bi on nazvao direktno Putina, da bi ta informacija stigla do predsjednika Rusije, a ne ova priča koja je plasirana sa zapada. Međutim, ta situacija vezana za teroristički napad zabrinula je mnoge, pogotovo na zapadu, jer se otvara pitanje šta bi moglo da bude reakcija posle svega ovog. Ведь получается, что слои операции, в которой теракт в Крокусе может быть только одним из звеньев, продолжают проявляться от попытки ударить по нам до удара по Трампу и Байдену, от межнациональной розни, которую пытаются разжечь у нас, до угрозы всей Европе. Именно потому, что само признание, халифат смог подготовить и провести сложную операцию, уже могут спровоцировать волну подражания, причем по всему миру. Террористы ведь всегда добиваются именно публичного эффекта и ряди запугивания, и ряди призыва в ряды желающих повторить. Да, мы сами проведем все расследование и найдем заказчиков чудовищного нападения. Да, мы сами распутаем все следы до конца. Но вопрос ведь простой. Готовы те, кто эти следы сейчас старается не замечать, к тому, что это приведет к худшему сценарию, именно росту угрозы по всему миру? Ведь, может быть, им придется признать, что снова не просчитали отдаленные последствия того, что сделали, как с Аль-Каидой в Афганистане, как с халифатом в Ираке. В таком случае это ведь будет третьим просчетом подряд, только в этом веке, и результатом теории управляемого хаоса, которую так активно поддерживали все это время. Да, можно даже вспомнить информацию, за раскрытие которой Ассанжу может угрожать 170 лет в тюрьме, что и в Бенгази было создано посольство, задачей которого были разведка и поставки оружия противникам Каддафи. Ведь фраза «мы не хотим очередного Бенгази» в Госдепе значит убийство этим же оружием американского посла в здании этого же посольства. Он был личным другом Хиллари Клинтон, которая аплодировала, узнав о страшной смерти Каддафи. Тогда джин тоже вырвался из бутылки, и загнать его обратно невозможно до сих пор. Уже непонятно, насколько связаны и угрозы Парижской Олимпиаде от халифата, и то, что на криптобирже неизвестный получил на счет $1,5 миллиарда, и это самый большой перевод в истории криптовалют, и то, что именно Франция была главной в операции в Ливии против Каддафи, а на сайте ливийского правительства именно сейчас цитата из Корана, посвященного войне. Но понятно, что открываются слои, заложенные теми, кто готов ради ресурсов, ради торговых путей, ради идей стратегического превосходства ставить на черное и не просчитывать последствия этих ставок. И в этой ситуации уже нам самим нужно понять, не просто время, когда надо задавать неудобные вопросы и получать неудобные ответы, пришло, а то, что вместе с ним пришло понимание. Мы не должны позволить нас запугать или рассорить. Мы сами должны быть уверены в том, что сможем пройти через испытания вместе. Идея ovog terorističkog napada, многие кажут, да je bila da se uruši Rusija iznutra. Međutim, evo i ovdje vidimo, kako kaže, pušten je duh iz boce i sada se teško može vratiti nazad, jer je ovo možda osnažilo, osokolilo neke jedinice po Evropi, po Zapadu, koje mogu da učine slično. Pa, ovo je planirano mnogo pre nego što je izvedeno, kada su bili ubeđeni da će unutrašnja ta kritična masa nezadovoljnika u vreme izbora za predsjednika da se podigne. Pozvani su i od Navalnog supruge da 12 sati zadnji dan izbora se podignu, međutim od toga nije bilo ništa, da bi im pomogli, da bi pokazali kako eto ima i oni koji su stvarno Rusi. Oni su izmislili ruski dobrovoljački odred, ali taj ruski dobrovoljački odred govori isključivo ukrajinskim jezikom. I poljskim. I poljskim jezikom. Prema tome ima još neki drugi terorističkih jedinica. Ali evo, američki kongresmen je pre neki dan izjavio ne treba jedan dinar da dajemo ni za Ukrajinu, ni za Izrael, već da bacimo bombe kao na Hirošimu i Nagasaki i da rešimo problem, a ne da trošimo jedan cent. U pravu je malo prerečeno
da su oni nervozni, planovi im se ne realizovali. Koji su planovi? Dakle, njihovi planovi, pazite sada, Stoltenberg, Borelj, Macron, Scholz, da su toliko zaintrigirani, Ursula von der Leyen, Baerbock, kao tako dalje, zbog NATO-a, zbog Evropske unije, manje slučajno, zbog sebe lično. Evo još jedan dokaz. Ovde smo baš u jednoj emisiji govorili o Arktiku. Zašto je njima to interes i cilj, te 16% svetskih rezervi nafte na Arktiku, a on se topi, i 30% gasa. Dakle, oni su lično zainteresovani za to. U Sierra Nevada je upravo završena obuka marinaca za rat na Arktiku. U ekstremnim slučajima. To su marinci iz Severne Karoline, Atlantik, oni su na Tihom okeanu obučavali se na 2.000 do 3.000 metara nadmorske visine. U ekstremnim uslovima 283 je završilo, trebalo je 320. Izabraće odatle one koji podnose zimu, podnose nedaće, imaće još nekoliko ciklusa obuke. I to treba da bude jezgro za masovnu obuku za rat za Arktik. Dakle, njima je to stalo do toga. Sada se bije bitka. Ako Rusiju, koja ima 2400 km granice prema Severnom moru, prema Arktiku, 2400 km je ta severna granica. Ako nju ne razbiju na manje delove, kao što su razbili SFRJ, od toga plana njihovog nema ništa. Jedan od najzanimljivijih možda planova je kineski, kako da se ta bogatstva podele. Oni kažu po brojnom stanju stanovništva. Dakle, najviše bi dobili po brojnom stanju Indije i Kina. Oni koji imaju je, to su uopšte dobra, treba da se deli praktično za ljude. Nije to za, samo za neke biznismene kontroverze. Ali u tom slučaju najrealniji ruski plan koji su rekli samo povucite linije prema polu. Oni koji su u dodiru. Što ostane unutar linija, to je naša. Zato ima 2400 km smeta granice. I zato to žele. Dakle, obučavaju sada ljude koji će da obučavaju čitav NATO pakt za rat u tim uslovima. Dakle, ne mogu sa redovnim starešinskim kadrom, niko nije osposobljava ni kod nas, da se izvode dejstva na minus 20, 30, 40. Dakle, ima pojedinaca, no, ali ne masa. Ovde pričamo o žrtvama u Ukrajini, naravno o žrtvama terorističkog napada u Kroko City Hallu. Međutim, žrtava ima svuda. Vrlo je zanimljivo to da iza mnogih od tih žrtava stoji Britanija i to potvrđuje i sam Galove. Of course, the United Kingdom is complicit within it. The endless overflights of British aeroplanes, air force jets from the bases in Cyprus, the selling of weapons from Britain to Israel, the exchange of intelligence information, where Israel is effectively a sixth eye, the five eyes, the white Anglo-Saxon five eyes that dominate the intelligence world, has long been shared with Israel. And in this last 170 days and more, when the catastrophe has reached the depths that it has reached, the five eyes, the six eyes, have been operating as one. And what a sight it has been. All this death, all this destruction, almost unbearable, even for those only watching it on our telephones, and certainly unbearable for the victims, the Palestinian victims. Istorija pokazuje da je malo bilo nedela i zločina iza kojih na neki način nije stajao potpis Britanije. Jedno od takvih je ovo što se dešava u Gazi. Međutim, izjava koju je dao Netanjahu je zaista takva da treba da zabrine i da treba da zamisli mnoge, a da vidimo zašto. Kva šanim će Iran pojeliti negdenu, gam da ofen je šir, gam da im cuta šlihim šela. ולכן ישראל פועלת נגד איראן והשליחים שלה, גם בהגנה וגם בהתקפה. אנחנו נדע להגן על עצמנו, ואנחנו נפעל לפי העיקרון הפשוט, שמי שפוגע בנו או מתכנן לפגוע בנו, אנחנו נפגע בו. Čuli smo izjavu Netanjahua, posle svega što Izrael radi, on daje ovakvu izjavu.
gde bukvalno kaže ja vas mogu da udarim, ja vas mogu da napadnem. Ako slučajno pomislite da mi vratite, loše ćete proći. U ovoj današnjoj emisiji zaista smo se ozbiljno bavili frontom, a najjači prilozi, čini mi se, ja ću prokomentarisati i reći svoje mišljenje, su ova poslednja tri. Ovaj sada, prethodni, kada je govorio o jednom oku i žena koja se obratila i govorila o terorizmu kao o novoj strategiji, novoj vojnoj doktrini. To je ono čime trebamo da se ozbiljno pozabavimo i mislim da je to suština današnjeg dešavanja i geopolitičkog nastupa upravo ovih koji to kreiraju. Ovo prethodno, znači to jedno, šest očiju pa jedno oko i tako dalje, to je sasvim sigurno ono sa dolara iz one piramide i tako dalje, da sad, mislim, nemamo vremena da sve ovo na neki način apsolviramo, ali mislim da sam dovoljno rekao i da se mogu da zaključuju stvari i da se usmerimo možda sledeći put u emisiji na prave teme. Ovde se sada, poslednji prilog u vezi ovoga što ste mi postavili kao pitanje, govori o nečemu što treba da bude na kraju krajeva, ako hoćete, i odgovor na izraelsko bombardovanje u Damasku, ambasade, znači gde je bio sastanak bezbednjaka Irana, gde su dva generala ubijena, znači bukvalno od 11 žrtava, dvojica su generali i to je prosto nedopustivo da se tako dešava nešto, a mi smo opet, nažalost, na našem prostoru bili svedoci sličnih događanja i vidimo da oni u stvari mogu da rade ili misle da mogu da rade šta god im padne na pamet. Znači ovde na neki način možda možemo i da zaključimo da priželjkuju sukob sa Iranom. To bi sasvim sigurno dovelo do svetskog rata. Tu definitivno nema nikakve dileme. Da li je upravo Izrael taj, i sada opet da se vratim na prethodni primer, na prethodni prilog, gde se potencira da je njihovi operativci, da su ili političari, ili stratezi, ili kako god hoćete, više stotina godina involvirani u sve vlade, u sve timove, u sve štabove anglosaksonske i da zajedno rade i ovo zlo koje oni projektuju u čitavom čovečanstvu upravo dolazi iz jedne ozbiljno pomešane kuhinje gde je raznorazni kuvari, ali definitivno jasni, anglosaksonski, vatikanski, izraelski, zajedno rade na štetu čitavog čovečanstva i mislećeg sveta. Da li zaista u ovom trenutku Izrael pokušava da otvori treći svetski rat, da li pokušava da uvuče Iran u direktan sukob? Vidimo da ni nijednom izjavom se nisu osvrnuli niti opravdali gađanje ambasade. Meni je drago da je ovde bar pokrenuta ta tema. Ja sam neki dan na svom kanalu snimio emisiju na tu temu i bio sam sam sebi ko glas u pustinji. Ovo je neverovatno opasna situacija. Samo još da dodam da za 22. april je predviđeno klanje 5 crvenih junica. Jeste. Obredni sto za klanje se već priprema. Ovo je direktna, planirana, podla izraelska provokacija, bombardovanje konzulata ovoga u Damasku. I to je upravo ono što govorim stalno, da ovaj rat izlazi iz Ukrajine. Zašto? Zato što stratezi tog rata su taj plan napravili pre 150 godina i gvozdenom disciplinom ga sprovode. Ko želi može da pronađe pismo Marciniju Alberta Pajka iz sredine 19. veka gde mu je opisan treći svetski rat. Prva dva je opisao do detalja, sve je poklopljeno. Znači, oni idu bez te metafizičke dimenzije. Da li oni direktno u samim vrhovima tih iluminata direktno sa Sotonom razgovaraju u svojim obredima? Ja ne znam. To još nije obznanjeno. Ali da po tim planovima rade. Ovaj rat koji oni započinju sa Iranom, ovo je takva provokacija da ni jedna država koja elementarno drži do sebe ne može da ne odgovori. Iranci se godinama spremaju za takvu mogućnost. Drugo, mi vidimo da u oktobru, kada je počeo rat u Palestini, da su Iranci i Arapi suzdržani. Zašto su suzdržani? Pa suzdržani su zbog toga što su Rusija, Kina i Iran u jednoj vrsti strateškog vojnog saveza neobznanjenog, ali jesu u savezu. I oni moraju, posmatrajući globalnu sliku, zajednički donositi odluke kad će se reagovati.
Pretpostavljam da ovog puta će se reagovati. Bilo kakva iranska intervencija, oni imaju one šahid rakete, imaju mogućnost da deluju iz Libana, da deluju iz Sirije, oni će zasuti u odmazdi Izrael. Izrael tog trenutka ima blanko da svoje atomske bombe krene da... Da, vidjet ćemo da li će tako biti, pratit ćemo situaciju. Gospodo, hvala mnogo na gostovanju, bilo mi je zadovoljstvo. Poštovani gledalci, to je bilo sve za večeras u aktuelnostima. Ostanite uz Happy televiziju i prijatno večer.